Kosovski fakultet izleplje natpisima blokada. Umesto na predavanja, studenti su došli sa svojim zahtevima. Mi imamo naše zahteve koje verujemo da su stigli ka njoj. Sad pitanje je da li ona to pročitala, stvarno nismo upućeni. Da li su njene službe uopšte njoj dostavile bilo kako? Da li su dostavile to? Ili su... Da, ili su... dostavljeno obaveštenje. To nije sa tim zahtevima, sad niko ne zna. I sigurni smo da zna da ona zna koji su naše zahtevi. Sigurno. Sa druge strane, dekanka fakulteta kaže da nije dobila zahtev i da fakultet kao institucija ne može da izađe u susret studentima, već da o zahtevima odlučuje ministarstvo. Mislim da je ovo pitanje koje mi vi sad upućujete vezano za zahteve koje postavljaju organizatori blokade. Zvanično nije fakultet zapravo obavešten šta su uzroci blokade, zašto se blokira fakultet i koji su zahtevi, ali postoji oblepljen je fakultet plakatima u kojima su navedeni ti zahtevi. Neuobičajena atmosfera na Filozofskom fakultetu, ali prema rečima studenata ipak akademska. Znači, biblioteka i čitonica nisu blokirane, kao što nisu blokirani ni kabineti profesora, znači konsultacije mogu da se održe. Studenti mogu od profesora da imaju bilo kakve informacije za svoje seminarske ili za šta god ih interesuje. Na fakultetu ne rade ni šalteri na kojima se vrši upis i sređuje dokumentacija na čiji rad blokada ne bi trebalo da utiče. A uprava je rekla cinično studentima koji imaju neki problem, na primjer dom, menzu, markicu za GSP, overu knjižice, da se obrate nama, to je da nas fizički sklone sa blokade. To jest uprava okreće studente protiv studenta. Dekanka kaže da šalteri ne rade jer atmosfera nije akademska. Šalteri su zatvoreni zato što, vam kažem, da bi se normalno radilo, potrebno je da na fakultetu zaista postoji jedan osjećaj da možete normalno da radite. Kada dolazite na fakultet i idete ka svom kabinetu, a provlačite se između barikada, to već nije dovoljno dobar osjećaj i nije akademska atmosfera u kojoj želite da radite. Plenum studenata tvrdi da su vrlo složni, iako je pre dva dana kružio letak kojim se studenti pozivaju da se odupru blokadi i da za vikend očekuju da im se još kolega pridruži.